donosimo vam nastavak priče o Senadu Isakoviću zvanom Roko. Kako smo već rekli, ovakve ljude je zaista teško pronaći, ali mi smo uspjeli i ostali oduševljeni. Roko se brine o jezeru Kop u Tuzli. Brine se o psima, šiša ih, njeguje, hrani, igra se sa njima i sklanja ih sa ulica. Ovog puta ćemo čuti neke anegdote i dešavanja iz perioda kada je Senad Roko bio u vojsci i to kako se izborio da i tamo svoju ljubav da psi. U ovoj priči možemo čuti mnogo lijepih informacija, a i naučiti ponešto iz svega. Saznali smo i kako je došlo do salona za šišanje pasa. Roko nam je otkrio da je izumio jedan patent, tako da možemo zaključiti da je mnogo toga probao i u svemu je na neki način uspio. Tokom godina dok je bio u vojsci, težio je ka tome da njeguje pse, pa se otuda javila i želja za dresurom pasa. Ja neću ništa više da otkrivam, sve to poslušajte u narednim minutama. Ono, ja odem u JNA tada 88. neke godine i ponesem u tu vojsku. Ja, interesantno, kad sam došao u vojsku, ja sam kupio 4 knjige o psima. Jer to, mislim, došao sam u Zagreb, ovdje nije bilo literature, kad sam ušao u prvu, onu tamo, da kažem, onaj, malo bolju knjižaru, vidio sam, imaju knjige, ono, zašto pas laje, pa ima, i sjetim se, onaj, da sam kupio te 4 knjige i ono, svi se boje vojske, ja sam s knjigama, isto kuna na fakultet, ja sam tamo ušao, ali na moju nesreću, moja jedinca nije davala Kerovoću. Znači, nisam mogao da dođem u tu situaciju da u JNA učim. I onda, interesantno je to, vojska ima svoj strogo definisan kodeks ponašanja i ko šta radi. Znači, vi ako imate jedinicu koja se bavi, recimo, tamo topovima, iz te jedinice neće nikad otići, recimo, u neku drugu, tamo za kuhare, ili da bude poslije onaj, da pravi cipele, ono, već on ima slično nešto što će raditi. Tako da je jedna baterija godinama u toj kasarni davala vodiče pasa koji su bili na straži. A s obzirom da sam ja bio na straži, tamo je bilo ovaj cuka, mene je to oduševilo, mada su bili već tada uslovi poljuljani, zapušteno je sve bilo. Ja bi sad kad vodi kakav sastanak, ima ko šta da pita, ja dignem ruku, šta hoćeš? Rekao, ja bi da budem kjerovođa. Pa rekao smo ti jednom da ne možeš ti biti kjerovođa, ne daj, to je jedinca i to ne može. Jednostavno ne može, nije to igra, to je vojska. Opet prođe malo sastanak, ja opet ruku, šta je, ja bi da idem za kjerovođa. Tako sam ja njima dosađivo pola vojnog roka, da bi na kraju jednu noć došli po mene i odveli me na ispitivanje. I tad je jedan Janković se zvao poručnik Janković. On je bio poručnik za bezbjednost, a to je u Jugoslaviji nešto znači. Mislim, on kad vas vidi, ne treba rengen. Znači, on zna i gdje si, kusi kad si pošao, gdje si, šta radio, ono. Zašto ti hoćeš da ideš tamo? Pa, rekao, ja volim cuke, tam kupio sam knjige. Kakve knjige? Idi donesu, ja donio 4 knjige, gledam. Ti to hoćeš zato što tamo su magazini vojni, tamo je eksplozivi, tamo ono. Kakvi eksplozivi, bon, da mi da vidim cuke, oni tamo, meni daj meni oko cuka, pusti se po eksploziva, ono. I on je mene muštro, boga mi, sigurno 24 sata. Ne znam više je li dan ili je noć. Na kraju ne može, vojska, ne može i ne može. I prošlo je to tako i prebacuje mene u jednu, da kažemo, hajde, strukturu gdje je to komanda stana. I tu su samo tu nema čina ispod ovoga starijeg oficira, znači kapetani, ovo ono. Sve zahvaljujući tome poručniku. On je mene ispitao, pa kad me je već ispitao, hajde ti sad ovamo, nije on za teroriste i ovo, hajde sad vam služi što treba. Da bi se jednom desilo da moj klasić, toliko sam ja njima dosađivao za tog cuku da su oni uveli da moja jedinica daje sad vodiča tog pasa. A opet ja nisam jer su mene prebacili na drugo mjesto. I sad je moj jedan klasić otišao za tog vodiča. Ja sam faktički bio dosadan da bi otišao 10. koji nema veze s tim. Sreća, pa ima sad Facebook pa se mi čujemo. Mislim, ovo je sve provjerio. I naiđe, jednom naiđemo ono nešto napisi kad ide moj jedan
vrhunski oficir, kaže on meni, Bosanac, pošto sam već u toj komadi, on tamo već nikog ne zovu imenom, Bosanac, ajde ovo, idi mi tamo, idi vam, ovo, ono, tamo više nema, pređete u malo veći ragi, niko vas niste, vi guštero nešto kao. Da. Kaže on, bil ti išao u Sesvete za vodiča pasa. Pa daj, reko, sad me zafrkavaš. Za vodiča, ne date im čitav vodni rok, sad me uzu zafrkavaš. Kaže, ide ovaj Suad na redovnu, nema ga ko mijenjat, a pošto Stić je bio dosadan, zapravio si čitavu zbrku, onaj, sad ga nema ko mijenjat. Znaš, pa bi, ošto bi ako to stvarno istina, kaže on, jest istina. I, no ma nema, ja sam se spakao za dvije sekunde, znači, i ja gore, ovaj na redovnu, ja u te Sesvete. A povremeno sam ja išao gore na stražu i ono, dok stražarim, ja odim tamo, odvežem sebi onu cuku dok niko ne vidi, pa se ja tam s njima igram i ono, tako da su mene svi znali na toj straži, ti cuku. I ja sam, ovaj, kad sam došao, s obzirom da je to bilo sve zapušteno, već je to i jedna, već nije više bila što je bila, povadio sam sve cuke, povezao iz drveće, opro sve, očistio, znači, ponovo sredio, tamo, vamo, vratio je. Kad je ovaj jedan potpukovnik koji je, ono, periodično dolazi u posjetu, kad je došao, on je mislio da je to neko naredio, da se to sve sredi. On nije ni znao da sam ja to sve sredio. Kad je on pitao, ko je ovo naredio, po kojoj nije niko tamo, onaj Bosanac, očito opro sve, očistio sve fino, napravio ja i prepreke i vježbu s njima. Ali to su psi bili koji su već bili naučeni na određene komade, sticajem okolnosti, ja sam i tu dobio literaturu koja je, onda sam vrlo brzo, znajući kako sam vježbao ovog kod kuće, vrlo brzo sam se s njima sprijateljio i napravio sam, tako da sam ja njih već poslije 5-6 dana, oni su svi meni hodali, ono, malte ne, pored noge, nisam možda morao ni da ih veže. I njemu se tu svidjelo i tad je on mene ponudio da ostanem u toj. S obzirom da ja nisam bio nikako kod kuće, meni je bilo ono jedna preko glavi da mi je da pobjedim kući. I tako da sam tu u jedna, ja sam imao jednu šansu da odem i u Varaždin i onda sam, interesantno, imam i danas dan tu kartu, vodio sam se, znači, na do obuku u Varaždin, jer je tamo bila centar za obuku, a mi smo bili u Zagrebu. I šta je reći bila država? Vi uzmete novac, odete u Zagreb na kolodvor, kupite sebi kartu kao vojniku i kupite pola karte za psa. I sa vojnim psom uđete u voz i odete u Varaždin. Znači, u to doba i danas dan imam kartu koja je, ono, da kažemo, prošla kroz onaj štampač i da. Piše pas na njoj. Mm-hmm. Tako da je to neki put gdje sam malo, hajde da kažemo, dotakuo se ozbiljnije situacije. A onda, poslije toga sam ja napravio svoju školu i to sam slučajno uradio jer sam u tom periodu držao kafić, a imao sam jednog prijatelja koji je često potencirao to daj. I onda mi se jedan moj pokloni školski došao je da dresiram ja njemu, da obučavam cuku. Ja sam to izbjegavao, a onda sam, pošto je moj prijatelj imao želju da isto radi, ja sam rekao daj ti otiđi kod njega, a ja ću pomoći njemu da se uradi taj pas. I tako sam jedan period sa njim počeo raditi, onda je on prešao da radi samostalno, a ja sam ostao još jedan period radio sam jedan dio pasa, a upored sam držao kafić. I kad je već počelo se po izložbama, onda sam počeo opet na nagovor jednog drugog prijatelja da ošišamo jednog psa jednoj gospođi, jer tad nije bilo salona. Da. I onda smo mi tu neku pudlu ošišali jedva. Znači, bukvalno jedva. To je trajalo 5 sati, gola voda i mi jedna pudla. I sad je ta pudla otišla, lijepo, ja s njoj ošišao, malte ne kao i danas, ali ja sam se ispatio toliko, to je bilo, to je čudo jedno. I on je odnio tamo, ta gospođa je bila prezadovoljna, ja sam molio Boga da ne bude prezadovoljna, ona je rekla ja ću opet vama poslati, i onda je to postalo problem čitav, rekao ja mi sad ponovo to šišam. I nekako sam ja to počeo šišati.
I hajde, malo knjige, malo literatura. U Tuzli je bio jedan salon koji se zatvarao. Ja odem gore, kupim neke videokasete. Ova gospođa je znala engleski, ona je poskidala sve to kako šta ide, pošto vi to tad niste imali gdje ni pitat, kako šišanje, kako ti psipa to. Si ludo uzbila, to nije ko danas. Da. I onaj, od nje sam kupio te videokasete i počeo sam to malo učiti, ajde ovo, on malo lutalce, malo tamo vamo. Na kraju imao sam jedan problem ogroman, znači, a to inače susreću ovi novi frizeri koji krenu. Kad krenete u taj posao, vi kad šišate pse koji su prljavi, vi vrlo, vrlo brzo uništite alat. A alat je nenormalno skup. Znači, jedan nož koji recimo čime šišate psa, on košta otprilike nekih 100 maraka, ono shipping, dostava, košta, otprilike tu je ta neka cijena. I vi na par šišanja vi njega uništite. I onda je to postao meni pravi problem. No, sam vidio da se to ne isplati. Em se isplatim, em teško psujem, ma nije to išlo nikako. I hajde, opet neki čovjek dođe iz Gračanice i kaže, joj, idem ja za Ameriku, a ja sam uspio na YouTube da pogledam neku mašinu koja bi to mogla oštriti. I ja njemu kažem, bil ti meni kupio tu ploču, ovo ne znajući da je ta ploča niđe veze, razumiješ, znači to je koma željeza od koje je ništa. I platim ja tu $900, $100, torba, vam tam došlo je to meni, sam vidio, ploča koma željeza, ništa. Odim ja na otpad, kupim neki ventilator od autobusa, tu sve isprepravljam, namontiram tu ploču, ajde, rekao motor u Americi, motor u Bosni, okretaće valjda je, znači, pregledam oni, broj okretaja, ono, napravim ja tu mašinu, super. Ja da oštrim, ona neće. Ništa. A već je to stiglo možda 1000 i pol maraka. Troška. I, kako se zove, nazove mi tog čovjeka u Ameriku. Gospodin ovu ne radi, tamo ovamo. Kaže, ste vi kupili DVD za oštrinje. Joj, kupiš veš mašinu, pa ti čovjek dao u garanciji rješenje, tad si mi dao u ploču od 1000 maraka, nema ništa uzim. Ajde, daj DVD, $50. U Amerikanci su pametni, on te udari pušma za čas, ono napravi od tebe za čas, zašto se oškoluju? Kupim ja to, sve spojim, pustim DVD, gledam ja njega, on mene gleda. Fali tu i ulje, fali prašina, fali nekakav magnet, fali demagnetizator, fali... Ma fali više nek što ima, ona ploča samo bez veze. Ajmo sad redom, kupuj to sve ostalo. Sve sam to pokupo i na kraju nisam naučio što nože. Znači, na kraju sam ja sjeo i počeo razmišljati na bosanski način. I onda sam ja napravio tu jednu mašinu. Mm-hmm. I napravio sam ja neke inovacije na toj mašini i onda sam počeo oštriti nože. Tako da je i to... Sve što je trebalo krenuti, naopako krenulo je, znači, ali to je nekakav moj životni, hajde da kažemo, put koji je stvarno, često puta kažem, sješću pa ću napisati knjigu o psima, ali ja stvarno nemam vremena za to. Ono što sam ja pročitao po knjigama, ono što su ljudi napisali, je stvarno vrijedno, ali je... Smijem slobodno reći, 50% materijala u tim štivima se ponavlja. Volio sam da je neko napisao knjigu iz iskustva koje je proživio radeći sa psima. Kakvi sam se ja se smiješni da kažem anegdota naslušao od ljudi koji su pogledaju emisiju kako se zove o krpeljima na televiziji i onda me zove čovjek, kaže Roko, jel imaju mužjaci bradavice? Ja sam, kaže, ko su mislio da je to krpelj, pa pošao je ščupat. Mislim, takvi stvari koji su banalne, ali se dešavaju. Recimo, vrhunska moja prijateljica odgajivačica pasa je stavila pogrešnu gumicu kad je počinjala da se bavi uzgojom i psu je bukvalno uho otpalo zato što nije bilo krvi i ono. Masa je pogrešaka koji su ljudi radili, a nigdje nisu zapisane. Da. Nigdje vi gledate, recimo ovoga, ja sam išao da gledam Cezara Milana u Zagreb, znači ja sam u ovom to otišao da vidim,
I ono što je Cezar prikazao je fantastična produkcija. Ono uopšte nije znanje, ono je nešto što smijem otvoreno reći, da je produkcija napravila jednu friču, upakovala je ono, ali mi je jedna rečenica u svemu tome bila veoma, veoma bitna, sa kojom počinje Cezar Milan. On kaže, došli ste da vidite čudo, čuda nema. I tom rečenicom on nikog nije prevario. Da, da. On je nas koje je produkcija na osnovu svih emisija koje smo pogledali od Cezaru Milanu. Ona nas je u biti pripremila da mislimo da ćemo vidjeti čudo. A kad smo došli da vidimo nešto što je nama ispričao Cezar, je ta rečenica na početku jednostavno sve podvukla. Jer da. Ono što je on ispričao, vjerujte, a da ne kažem, za 30% ja sam više znao. I vidio sam, primijetio sam, znači, da ljudi koji su sjedili, a bave se, recimo, dresurom, imaju vrhunske škole, ja sam vidio po majicama, na ono logo je bilo, neki su momci iz Mađarske. Odgledali smo prvi pola ovoga predstave, u drugoj polovini nikog nije bilo. Svi oni vrhunski da kažemo profesionalci koji se bavi time, vidjeli su da je to producisa priča za običnog čovjeka koji ništa ne zna. Za one koji nešto znaju, to je već bilo nešto u nivou njih. Ali jednostavno ne možete vi napraviti emisiju kao što je napravio Cezar Milan. Ne možete, to je Amerika, to je produkcija i to je već jednom napravljeno. I gotovo, nikad se više neće to. U Srbiji su pokušali da napravi jednu takvu emisiju. Mislim, vjerujte, smiješna je bila. Bilo projekat par emisija. Ne možete vi kopirati original, a da to ispadne dobro. I vi možete sa svojom idejom napraviti možda bolju emisiju od Cezara Milana. I sutra će ona možda i veći uspjeh postići. Ali da kopirate... Nemoguće je to. To je jednostavno nemoguće. To je jedna odlična priča. Dobro upakovana. Zašto to kažem? Zato što su, kad pogledate svaku tu emisiju, mi malo koji nešto hajde da kažemo i znamo, pogledajte ljude čiji su vlasnici u emisiji. Ti ljudi svi govore tačno. Sve su rečenice precizne. Svi su oni jegovi, migovi. Sve je dovedeno do savršenstva. Da. A vi kad dođete našem nekom novinaru koji radi na televiziji i postavite mu negdje na cesti pitanje, on sam počne govoriti dok se skonta šta će reći. A tamo je sve definisano. I smije se kad treba, i plače se kad treba. I sve je to upakovano u jednu pravu priču. Mislim, ja sam sve emisije pregledao po 2-3 puta i vidio sam ono što većina običnih nikad neće vidjeti. I odlične su one za onoga ko ništa ne zna. Znači, neću reći da ne valjaju. S tim, to je tako, jednostavno. Ne smijem ni slučajno da zaboravim da pitam, otkuda vam nadimak Roko? Pa nadimak je interesantan, i nadimak je interesantan, zato što je moj nadimak sam ja dobio prije nego što sam dobio ime. Da? Znači, kad sam se ja rodio, na televiziji se prikazivala serija Kuda idu divlje svinje. Tad je Ljubiša Samardžić glumio Roka. Da? I pošto su moja braća sva starija od mene, dvojca su mi preminula, nažalost, imam jednog još brata, taj koji mi je živ, na svu sreću, hvala Bogu. Kad sam se ja rodio, s obzirom da moja majka mene rodila, imala je već 40 godina, njemu su rekli, porodila se majka, dobio si brata. A on je tad rekao, rodio se Roko. I tako da su oni mene od tog dana svi zvali Roko. Ostalo je Roko. Tetka mi je dala ime Senad, ali vjerujte, kad dođem nekad kod doktora, pa kad kažu moje prezime i ime, ja se moram malo protrijeti za kam, koga sad zovu. Samo me doktor i policija tako oslovljavaju. Ovo ostalo je samo... Znači, Roko, vi ste naučili na Roko. Pa ja i ne znam drugčije. Mene čak i moje dijete malo kad je bilo zove Roko. Svi me zovu Roko. Znači, nema to. Zanimljivo. Tako. I evo, imate li neku poruku za naše gledalce? Za kraj. Pa poruka bi bila
ljudi probudite se. Previše su ljudi uspavani. Yes. Ako se na vrijeme ne probude, da, ovaj voz u kojem smo svi zajedno neće dobro završiti. Šta drugo da vam kažem osim hvala vam. Hvala vam i na gostoprijimstvu i na razgovoru i želimo vam puno sreće, puno zdravlja i puno uspjeha. Eto i vama, pošto ste mladi, da napravite još puno emisija. Ako Bog da. Eto, tako, nadam se da ima još sugovornika koji će biti ovako popuniti vam vrijeme. Da. Za ovakvog čovjeka nemamo ništa reći osim riječi hvale. Čak ni to ne bi bilo dovoljno. Dragi naš Senade, hvala za neizmjernu ljubav koju imate u sebi i koju prenosite na sve što možete. Dug život ispunjen zdravljem, srećom i uspjehom vam želim.